Kako kurac na mene, nema se praviš lud, nego ti pametan. Normalno ti pametan. A što sam ja teo da idem pod voz? Pa ja ne znam, si ubio ženu, šta si radio, šta si uradio. Ja mali se rade, ljudi idu moji kurac. Čutaj be, to utazi, ja ti kažem, to zna i sup i sve. Kako kurac? A šta sam ga lud? Nisam udario. Pa ne, jedno samo sam udario. Više ne moram udati ništa više, čovječe, moram da udati. Dupe ti ga radim. Pe vidio se ludi Saša. Nije zdravo. Pusti ne da pričamo sad. Kad ja dođem sad kasnije, ej, ću ga ubijem, veš mi matar ovde. Ne valjan čovek. Ja sam čovjek poštenjan, radim, sve, ispravan sam. Ajde idiće da pričamo, je radimo u nešto. Pa ako si, domi djece ću da pijem, ajde vam. Kako kurac, pametan čovek. Ja nikome ne ubivam, ako zasluži, moram da se brani. Je tako, Bojane? Pa da, mora da se braniš. Neće da staneš da te bije neko. Da, bre, se učiš i na mene. Se karate malo udarci, znaš karate? Pa kako ti da izre... Pa mora se brani, kakav kurac, imaju moji ljudi, mladi, kaže, što kaže onaj, kaže, Paća, kaže, imaju... Uvadi bre mu onu jaknu, bre, Bojane, tam da mu ne spadi. Čekaj, neće ni spadi, ću ju pakujem ja, kako jaknu. Još spadne, ja sam gubio kožnjak, spadne kurac. Kaži. Borim se, mučim se. Pa šta je radio Dile? Hoće da me hoštapre, da sve. Kako? Ne radi hoštapre, pocelje i ovaj Gregorica i sve. Da biju. Da je bio, a? Da me biju, pa di možda me biju, bre. On ima zakon, ima... Sad će da dođe Mirica Sup, kad ja prekavim. U Nučićima. Ima da dođe Mirica u Nučićima i sina da zatvora, ne samo njega. Kakav kurac. A ja sam žešći od njega, ko hoće da se brane. Kad te kurac, di može, ko ja imam, a razumeš, kod mene specijala sam. Sovečanski imam, bre, u Nučićima, evo, snimaš. Ali govorim onako, u Nučićima. Ko mojega kurca. Ti mislim dobro da ne padneš. Ja da padne. Uvatiš me za kurac, ja pa zove sad stup. Ja da padne. Pa ja nisam to kaže Lole da sviraš. Pa nisam ja Dile kurac. Ti zemi kurac i Dile i ti. Bravo kurac. Hvala ti Lule. Hvala. Zove mi liču na telefon. Di ste pametnaković. Svirate mi kurcu ovde. Dile ovaj. Mafijaš. Radi traktori i ne plaća nikom ništa. Dile. Šta Dile plaća? Donesi mi cigaru za pare. Dođe stup, republici, sve u kurac, ne za pare. Pa nema upaljač. Legalno. Ima rada upaljač. Pa će mi da, što mi ne da se upaljač? Ja pošteno govorim. Ne mogu brani toliko Dileta i da mi kurac i Dile i... Ja te reći nisam ti rekao, nikad nisam ti rekao. Pa šta, da ubijete? Ubijete me kurac. Kako da ubijemo, ko je to rekao, bre? Bre, me zabole kurac šta vi radite. Ko je to rekao, bre? Pošteno. Ja sam čaj častan pošteno. Mi smo šitali da te ubijemo, tako? Da. Ovo je što bio, to kaže onaj legenda. Ni piće, ni ništa. A ne mrzi pojedini, mu vati za kurac. Pa dobro, nek se vati dalje. Da bome što ide, bre, da čaj do maći, to ko ja. Njegovo sinovi ko ja, mamu i jebem u pičku. I sad? Pa dobro, neka se. Dobro, ajde domu. Ej, njegovi bre, idi bre, moje role. Prevarim da trgujemo. Neće trgujete, da bome, mega moje role. Ako me zad prevari, puška mu stoji. A? Puška mu stoji ako me zad prevari. Eto vidiš, puška, i ja da te ubijem do kurške i role. Ja ću ti glave, bolio tebe me glava. Idi zešli kurac. Bre, u dupe ti ga nabijem, najino. Dobri ga role glava. Ne pričam da to jako bre. Evo sada može. Evo, to mi je zad, bre. Poštim zad. Dobar je, jeba. A što voli da pusti? Pa ne da pričam sa čovekom, idi tam sedi kod bicikla i vidiš da čovjek svratio da priča.
Nevaljana. Dobro, ne valja. On misli da ti... Je prodao traktor. Ale, đubre, samo da ga ubijem, šta da mu Nemoj! radim? Dem ga usta. Ne. Otac mu bio dobar, on da ga ubijem, ej, da ga ubijem, bez mi Ajde mate. ubiti. Da trampimo nešto ko ne ide da... Đubre. A ja samo smijemo to. To je đubre od čoveka. Ili baku moju. Što mu bre Bojane? Evo, dosta ova. Zasveo me, častio sam ga jedno i nema više. Nemoj, molim te više. Pa viš da brnim, sve brnim bre, joj majko. Da Bog da crknu. Bože. Ima da crkneš. Bre, da li je to pivo kad brnim? Uvlasnica, kako tako pričaš? Pa viš sve brnim. Vidio si šašta mi bri. Izveš mi kurac, nosiš papuče. Nosiš sve. Bedan si. Sad ću ti ja naperem tamo da koje ima da plaćiš kazne. Da vidiš kako će se ti opametiti. Dobar si ti da duneš nešto. Će da vidiš Na kako. mene mi duneš nešto. Da vidiš kako ću ti ja doći. I njemu nije lako. Meni je lako, tako ti je Bog pomogao. Gospode Bože, te je pomogao. Ali pošteno pričaš. Au bre, što mu dade to pivo i ovako se bre nalizo bre, ima da ne udavi, sad ima da ne udavi. Da, o jadan, a šta si ti, to se A profekar. sve se nalizo. Koji će A da, ulizo. pa ako pijem bre, vega i Dule ide pije. Evo ga Dule. Da. Samo ja. Bravo. Bravo. Nalizo ovaj bre, Dule bre. Ide Pa bre, se nalizo. ide bre, đubretaro, jedan mali kinezu, ali ti ne valja, nakazu dupe te ga nabijem. I tako, nakazo jedan. Ja pijem, neka kaže Boja i sve sam čovjek pošao. Kupujem, radim. Ispravno, pa normalno čovjek ide popi to Da, sve. da. To je za živi ljudi bre, evo ih ga, me snimaš. To je za živi ljudi bre, čovečanstvo. Kaki nakaza da mi kaže krivo. A Dule? A? Evo ga Dule. Dobar je Dule. A sedite na suncu, grete se, a? Da samo mi duguje 500 dinara. Da kaže, Sad će mi Dule da 500 dinara, koji ti kurac. Sutra, kažu. sutra tako, Ne mora ni sutra. idem sutra ujutro, idem, Ma da, bra. danas bi stigla kartica iz Beograda u 2 sata. I men stigle kartice. U bre. A sam glumaš. Prva liga. Jele, pa kožnjak kupi. Dođe on. Aj kod Lulica. Kožnjak imam sve. Pa šta Dule? I Dule je glumac. Pa i on je glumac, a je žešćeš meni. Ne brini. O Kad dupe, se otpije nalizi se ne može mu doći do reda. ula A si ma. Bojan mu daje pivo i jele. O si Neka ga nakaza, brale, Bojan je djete pošteno, a ti si nakaza. Dile, da. Ljubomar si na Bojana. Moraš go vati za kurac i cufkaš, Vrati ga ti bliže si tu do njega. i tu samo cufkaš sa te sandale, kovačke. Dope te jebem na ino. Nalizo. To tih fajta, pa ja volim da popim, nije tako, važe. Drka kuraca na gamata. Nothing can stop me, I'm all the way up.